Misliš da bi lagao svoju mlađu seku? Kakvo poniženje. Uzmi ga za mene, Lumine. On pripada meni. Nikada nisam verovala. Nisam želela da verujem. Taj čudan osjećaj da nešto nije u redu. Jako sam želela da ovo bude stvarno. Čak i da nam je ovo zadnje. Ali ti nisi moj brat. O, boginja meseca, spasi nas! Zašto nam se ovo događa? Ladna noć je trebala biti naš blagoslov, ali ipak samo tuga i zbuna ostaje. Istina, možda još uvijek leži iza neba, ali moramo li se mi izgubiti zbog nje? Stojim pred tobom, kao potomak Hiperborija i predstavnik ledenog meseca. Govorim ti sljedeće. Ukoliko se lažno nebo usudi da zatrne svetlost mesečine, onda iz srebrne krvi koja teče kao reke, daj da svežemo mesečinu iznova!